Mi o parku govorimo svaki dan, ja mislim da smo možda I preterali, neko nam je zamerio, ajde vi na dva, tri dana pa govorite o parku. Ja želim da što više o tome kažemo, želeo sam u početku... Mi smo upravo to hteli, da stalno govorimo svaku promenu, da ljudi znaju šta se događa. Tako je, da upravo znaju kako će to na kraju izgledati I da nema tih zabuna. Dakle, o parku možemo govoriti uvek, ne znam da li samo na skupštini, govorili smo I na televiziji na početku radova, možemo sad govoriti, možemo ovde govoriti, nije ovo mali prostor, možda negdje nešto I nije urađeno baš kako treba, ali na tako velikom prostoru desit će se jedan prelep park. Ja moram da kažem da je namera vidjet ćete I onu stazu, na glavnoj stazi gde prolazi onaj zid, ona nije idealno ravna, niti ovo treba da bude idealno ravno, upravo je to neko od nas tražio da to deluje malo staro, malo neravno, malo retro, ako se to tako kaže. Retro upravo, da. Tako da je to bila namera, ako je neko želeo da to bude sve pod konac, onda je on imao pogrešnu percepciju. Ali rimske zidine su ovde, pa moguće koncept taj. Upravo je to tako trebalo da izgleda, tako je zadao Zavod za zaštitu spomenika. A šta to je bio jedan od prigovora? I to opet da ponovimo, ovo je zemljište kojim gazduje Zavod za zaštitu spomenika I mi moramo njih slušati, jel tako? Oni su gazdi I domaćini, tako da ja ne znam šta da vam tu kažem. Mislim da je park prelep, tako misle svi koji su ovde prošli I koji su mi se obratili. Sad ne sporim da možda neko je hteo da kaže da to nije u redu, pa nije imao hrabrosti da mi prijavi. Imate neki odgovor javno ovako na njene primedbe? Ali je veliki broj ljudi ovde prošao I čestito mi kaže da svaka čast ovo je prelepo. I ja upravo tako mislim, evo to neka bude odgovor. Ovo je prelepo, ja ne vidim razloga da se oko toga sporimo. Ako je priča o izborima budućim I poenima kod građana, postoje drugi načini I postoje druge stvari oko kojih se može sporiti I koje se mogu kandidovati da se pridobiju građani. Ovo je prelepo I ne verujem da neko pričajući da je ovo ružno može da dobije neke.